mogu da kažem da ne pamtim da je jedna takva ili bilo kakva pomoć stigla. Bilo je to negde ranije, možda u 2000. godine i poslanih svih prevrata koje se dešavali, pa smo onda imali ogrev za demokratiju, pa kukuruz za demokratiju, pa ne znam, nije čarape i gaće i sve ostalo. Ja sad je prvi put nešto došlo što je možda asortimanski malo veće i ja se stvarno zahvaljujem i gradu Nišu i romskoj populaciji i svim onima koji su učestvovali da nešto u Pirota dođe. Poznato je da Piroćani se samo davaju i sakupljuju i mnogo toga su učinili u ovim poplavama, da pošalju ne znam koliko kamiona, mnogo kamiona. Zatim poslali smo dosta ganc nove robe, prvi maj, tigar i tako svi ostali. Tako da, evo i mi smo doživjeli nešto da dobijemo, ja sam im na tome zahvalan. Nadam se da će naš Crveni krst u saradnji sa njima to uraditi posle toga sve kako treba, odnosno dostaviti korisnicima kojima je najpotrebnije, a ostalo vidjet ćemo u daljoj saradnji sa njima šta ćemo i kako ćemo.